raznim zemljama postoje razni običaji, baš koji se tako nekako rade za novu godinu, kako bi im sljedeća bila uspešna. E sada neću ja pričati o tome šta je u kojoj zemlji i neću puno da najavljujem naše gosta, da ne bih oduzimala njemu vreme, jer on je više nego zanimljiv. Znam da svi jedva čekate da uđe. Prošla nova godina nam je bila upravo sa njim najbolja, tako da znam da će biti i ova. Sa nama je čuveni jedan jedinstveni inspektor Blaža! Hvala, jesi bila dobra, hvala, kažem godinu. Daću ti ga Blaža bonu. Jel to iz Kolumbije stižeš? Jeste, u Kolumbiji imaju običaj za novu godinu da nose kofer, da bi putovali cele godine. A jel? Pa si ti sad da tako putuješ? Jeste, ali ono što je interesantno, u Južnoj Africi, da bi imali dobru godinu, oni bacaju stvari kroz prozor. Stare aparate, mobilne, kofere takođe. Evo, sad ću vam pokažem. Znači, u Južnoj Africi da imali dobru godinu, oni bacaju kofere, recimo, kroz prozor. Ali stare, Blažo. Stare, da, da. Nemoj sve da nam pobacaš odakle. Mama, dolazi mi ručak. Šta je ovo? Učimo. Ovo nije loše. Ovo ostaje kod mene. Ali ne radi više to. Ne radi kod tebe. Dobro, ovdje su pokloni i Nataša, imamo nešto i za tebe. A jel? Da, sa tri brzine je, vidit ćeš nešto posebno. A ako ne znate, u Italiji nose crvene gaće da bi imali ljubav. O, Italijani, naravno. Evo, ja ću, ja ću. Sedi slobodno, ne da mraze ovdje. Dobro. To je u Italiji. A... Ako nisam... Ček, izvini, samo da vidim kako ti stoje. U Argentini... Samo da vidim. U Argentini nose žute gaće. Isto da bi imali ljubav, da bi imali sreću. Aha. Da znate. Hoću da... Dobro. Ono što je jako bitno... Hoćeš kapu da brazi ili neće? Može. Može. Hvala. Ovo je za sreću. Dobro. Imaćeš sad duplu ljubav. I od ozgo, i od ozdo. U Grčkoj se luk kači na vrata. To je simbol rođenja. Znači, naša braća Grci, jeli, okače vrata luk. I to je simbol rođenja. Će biti deca u kući. To je jako lepo. Aha. Zatim, u Grčkoj također se kači luk na vrata. To je simbol rođenja. Imamo deževi. To smo već desilo. Ali evo, stavit ćemo na vrata. To je jako lepo običaj. Hoćete dalje čujete? Hoćemo, samo moram da primetim, ti si kao trudni deda mraz. Pa to je u skladu s ovim EU tendencijama, jeli moderno sve. Aha, dobro. I muškarci će uskoro, kao Schwarzenegger u filmu, ako znate, junior, da rađaju decu. U Turskoj prosipaju ispred vrata so, znači Erdogan kad dođe kući za novu godinu, on prospe so ispred vrata. Pa dobro, ne mora kilogram soli. U Turskoj ima i dosta narkomana. Pa onda oni čučnu, pa malo. A pošto smo mi 500 godina bili pod njima, mi nismo bolji rodi. To je isto za sreću. Znači, Turci imaju to so da pospuši tako. Dobro, shvatili smo. Dobro, ovo isto sad ide one stare stvari. Južna Afrika, ne zaboravite, stare stvari. Južna Afrika. Dobro, u Rusiji... Kao što pretpostavljate, oni vole da piju. Znači, oni zapišu želju na papiriću. Recimo. Šta ćeš da zapišeš? Da vidim Pamelu ponovo. Onda, Rusi šta rade? Oni zapale ovo. Papirić. Dobro. Aj, aj. Šta? Zapale, stave u šampanjac i popiju. I onda im se želja ostvari, naravno. Ne, oni pazi papir! Dobro. Ja sam stavila, vidim.
da vidim Blažu ponovo. Slatka si. Dobro. Znači, to su bili braća Rusi. Pa dobro, popio si. Sok od jabuke, ali nema veze. Sok od šljive. Ej! Ima još. Iza vrata, šta ima? Iza vrata ima jedan običaj kada se polijevaju vodom. 3, 4 sad. Dobro. E sad za publiku. U Nemačkoj krofne. Jedna je slatka, u njoj je jeli, šećer, vanila, a u drugoj je senf. To je gorka. Na koju naletite, takva će biti godina. Ili će biti gorka, ili će biti slatka. Mm-hmm. Devojko, pomeri se malo. Evo, pravite. Mi ne znamo koja je slatka, koja je gorka. Od vas zavisi kako će biti godina. Ali ne mora znači, koja bude gorka ova, sljedeća može bude slatka. I obrat. Štrajte sutra uveče. Opa! Rekla je, čekamo da nas pozoveš. Ajde, zapišite. Doći ću sa jugom. Ako ga ne baćiš kroz prozor. Inače, publika je predivna. Molim vas aplauz za publiku od vas, za vas. Šta je bilo? Slatka? Vama će biti gorka, ali ja ću učiniti da bude slatka gorka. Čuva se. Dobro. Šta je još ostalo? U Austriji prase. U Austriji prase. Simbol sreće u Austriji. I oni se poklanjaju znači, u tom obliku. I evo, ja hoću da poklonim Nataši. I evo, da jednog dana i ti budeš ovako, da, a neko pritka za veš. Malo da se ugojiš, sine. Da se ugojiš malo. Dobro. Evo ovako. Imamo sada veliko zadovoljstvo, da vam kažemo. U jednoj zemlji, da li znate u kojoj? Jedna zemlja lepa. U Rumuniji, aha, farmeri komuniciraju sa životinjama. I onda, ako ih životinja posluša u Rumuniji, to znači da može da mu se ostvari želja. U ovom slučaju imamo specijalnog gošta, a to je Antonije Poni! Antonije! Pravi! Molim vas, veći aplauz. Dovodi. A još ogroman aplauz za prelepu Tamaru. Toni, lepi Toni. Sedi, sit. Da, Srbija osvoji svjetsko prvenstvo u fudbalu. Sedi, molim te, sedi. Sida. Tamara, koliko imaš godina? Imam 10 godina. 10 godina, wow. A koliko ima Toni, da li znaš, Antonije? Pa ne znam baš. 2, 3, 4, 5, 6. Ne znam. 7? Ne znam. Predivan je Toni. Je li kod tebe kući živi? Ne. Da, da. Vidjet ćeš u životu, ćeš imati mnogo konja, ali to je duga priča. Hvala Toni. Hvala Toni. Stavno što ostalo. Dobro, šibice su bile. Zatvoren je prozor. A, imamo tanjire. U Danskoj. Kao Grci isto. Oni razbijaju tanjire. Isto da bi imali sreće, da imali ljubavi i tako je to. Daj da probamo. Razbiju tanjire. I ostale je samo, ne znam da znate, na Tajlandu, ali također i na Burmi, polijevaju se vodom da bi imali sreće, ljubavi i uspeha u životu. Stoga, Nataša... Mi su gali svojim pomehama.